Čemu smo se svedočili prethodnih dana od početka ove radne sedmice? Da li je nedvosmislen utisak da je parlamentarizam u Srbiji obesmišljen ili je pak i što drugo što čini društveno-politički sistem ovde potpuno diskreditovano? Kako tumačiti cinične, nedolične opaske predsednice vlade na izvešte Evropske komisije u kome se kaže da nema napretka u ostvarivanju prava na slobodu izražavanja, medijskom pluralizmu, da ne postoje uslovi za dijalog u najvišem zakonodavnom telu i da nema pomaka u uspostavljanju vladavine prava. Dokle smo stigli ako šef jedne poslaničke grupe svog vozača natera da prođe automobilom ispred aktivista, kroz aktiviste ispred Narodne skupštine, iako onda nakon toga isti taj vozač sa bejsbol palicom napadne prisutne. Sve su to teme o kojima ćemo večeras razgovarati sa našim gostima, novinarkom Gordanom Sušom, Jugoslavom Kiprijanovićem, predsednikom Gradskog odbora Dveri i Aleksandrom Ivanovićem, kopredsedavajućim Ujedinjene demokratske stranke. Najpre to da vas pitam, jel dolazite i dalje redovno na proteste i kako vam se čini ta energija protesta u ovom momentu? Sam ja prvi? Može. Ja mislim da sam od početka jednu ili dve nedelje preskočio. Bio sam sprečen, bio sam na putu, inače sam redovno sa članovima porodice i prijateljima na tim protestima. Smatram ih izuzetno važnim i kogod je bio skeptičan do jučerašnjeg dana kakav je značaj tih protesta, ja verujem da nakon izveštaja Evropske komisije juče više nema razloga za skepsu. Posle toliko vremena, posle stotine gradova i opština u Srbiji, posle stotine hiljada ljudi koji su marširali ulicama braneći pravo na slobodu, pravo na govor, mi konačno posle 7 godina imamo jedan izveštaj koji jasno i decidno navodi sve ono o čemu mi pričamo unazad par godina. Oni taksativno nabrajaju da je ovde ugrožena sloboda govora, da ovde postoji ozbiljna kriza parlamentarizma, oni idu korak dalje, oni tehnički objašnjavaju u tom izveštaju kako se zloupotrebljava parlament, oni govore o problematičnim izbornim procesima, oni govore o zloupotrebu u tim izbornim procesima i tako dalje i tako dalje. Ja sam ubeđen da do toga ne bi došlo, da smo mi ostali zatvoreni, začaureni u tom parlamentu i da smo prihvatili da budemo žrtve njihovog terora. Naslov ove današnje tribine je parlamentarizam ili farsa. Odgovor je vrlo jasan, farsa, tačka. Samo je neophodno objasniti građanima kolika je cena te farse. Nije to farsa sa njihove strane samo reda radi. To je želja da se stvori predstava o istorijski najboljem periodu u zemlji, o zlatnom dobu, kako nam nikada u životu nije bilo bolje. Da biste uspjeli u to, vi morate da kontrolišete u apsolutno tačke iz kojih možete da se obratite građanima. To je jedna grana vlasti, to je parlament, i druga strana su mediji. Oni su brutalno preoteli sve medije. Apsolutno sve. Čak nemaju ni taj problem da 200 miliona evra našeg novca investiraju u kupovinu firme svog stranačkog kolege koja je procenjena nekih 18 miliona i da za razliku novca kupe dve preostale televizije sa nacionalnom frekvencijom i da time apsolutno zatvore krug. Pazite, taj novac ćemo mi vraćati. To je novac iz Telekoma Srbije. Svi računi koji vam sada budu stizali za neki iznos malo uvećan, znajte da vraćamo kredit koji su oni podigli da bi stvorili dodatne dve svoje stranačke mašinerije za blaćenje i satanizovanje svakoga ko se usudi da kaže neku istinu.
Sa druge strane, parlament. Njega su obesmislili u potpunosti. Ne samo parlament. Sve institucije u ovoj državi su oni sravnili sa temeljom. To je institucija, najvažnija institucija u ovoj državi. Jer je to mesto gde se donose zakoni, to je mesto gde predstavnici građana, tih 250 ljudi koji se nalazi u toj zgradi, oni reprezentuju 7 miliona građana ove zemlje. Oni, njihov zadatak je po ustavu da i ovi vladajući i ovi opozicioni svako na svoj način kontroliše izvršnu vlast. Da niko od njih ne pomisli da je ovo njihova država. Da niko od njih ne pomisli da novac kojim raspolažu je njihov novac. To je naš novac. To je novac svih građana Srbije. Mi imamo pravo da znamo gde se on usmerava. Mi imamo pravo da znamo u kom pravcu ide ova država. Šta radite sa svim sektorima u ovoj državi? Evo, Goco, da li vi dolazite na proteste? Da li ste dolazili prethodnih meseci? Naravno, dolazim kad god mogu, ali imajte u vidu da sam ih ja dosta pregurala preko glave, tako da kad ne mogu, onda preko live streamova i čitanja i vrlo uskog kruga medija. Malo pre ste se podsjetili na neke prethodne decenije i neke davne proteste i posledice. Pa dobro, to je od 96. Odnosno od 9. marta i 90. Tako da to mnogo, mnogo dugo traje. Ali čini mi se, a tu ima dosta mojih ispisnika, da nikad ovako nije bilo. Dakle, evo ja ću vam reći, pazite, toliko pravljenje svih nas budalama je prevazišlo sve moguće. Dakle, Vučić priča ko se pravi blesav, a u stvari se on pravi blesav i od nas pravi blesave ljude, to je, dakle, prešlo sve granice. Ja ću vam samo reći podatak neki u brojkama. Prošle godine je vladajuća većina, koja je nadmoćna, pazite, njih ima 190 poslanika, u odnosu na 62 poslanika opozicije, to nije Šešelj. Sa Šešeljem bi bilo malo više, jedno se 70 i nešto, ali njima smeta, znači imaju apsolutnu vlast, njima smeta da se čuje i to malo glasa tih 60 poslanika. E sad, pošto njihovih 190 nisu sposobni da znaju o čemu odlučuju, ne znaju uopšte da komuniciraju, ne znaju da debatuju, oni su obična glasačka mašinerija, oni samo na zvonce glasaju, znači njihov poslanički model je glavna priča da bi se sve ovo što se dešavalo i dešava, postalo zakucano. Prošle godine su tako poslušnim glasanjem, pazite, oni, da bi učutrkali opoziciju, na 250 usvojenih zakona, od kojih su polovina usvojeni po hitnom postupku, što je nedopustivo, sa dnevnim redom u kome je po 30 tačaka raznorodnih tema objedinjavano, samo u jednu, da bi se oduzelo vreme, kao da je jedna tačka, podneli su 16.890 amandmana. Pazite, znate li šta je to? I sad oni misle da glupa Evropska komisija, koja zasmejava Anu Brnabić, a sad posebno što se tiče i svih drugih zakona, a veoma zabrinjava i vas, i udruženja, i opoziciju, da je to tako jedna bezvezna stvar. Ta stvar uopšte nije bezvezna, ako vidite strukturu, evo i to sam htela da vam, samo prosto kao brojkicu da znate. Evo, u parlamentu te poslušne, da kažem, grupacije, tog hora, koji uvek ima isti tekst u amandmanu sa poslednjom drugom rečenicom, da bi se moglo, poslednjom rečenicom, da bi mogli da se prihvate. Znači, po strukturi, oni su po prvi put rekli, kaže, struktura po zanimanju u parlamentu je sledeća. Pazite, po zanimanju, ne po stručnoj spremi. Jer u parlamentu, vi znate, sede i sponzoruše, pa sede i prodavci kikirikija,
i raznora, pa imamo mi, pazite, i opersku pevačicu, imamo i tri novinara, znači, ali njih nisu stavili tu, nego su ovako rekli, ima 48 ekonomista, ima 31 inženjer, to je mahom iz opozicije, odmah da vam kažem, posle sam gledala po listama, ima 18 lekara, ima 11 penzionera, ima 9 politikologa, ima 3 preduzetnika, ima 11 profesora univerziteta i toliko profesora iz srednjih i drugih škola, ima 3 studenta. A znate čega najviše ima? Kaže, a najviše, 59,9% ima drugo. A šta je to drugo? Ajde, recite mi, molim vas, ovo je sa zvaničnog njihovog sajta skinuto. Pazite, oni više, oni se uopšte ne trude da sakriju ono što rade. Znači, oni horski, kako da kažem, pevaju. Evo, e sad da kažemo o tim zakonima. Znači, oni su za 6 godina doneli preko 1300 i nešto zakona, nemam taj podatak i to sam gledala. Većinom su ti zakoni menjali na gore. I pa onda, ili se donesu na brzinu, pa su u suprotnosti sa drugim zakonom, pa onda moraju da menjaju taj zakon, pa onda zbog toga što su taj zakon, onda on opet u suprotnosti sa još druga dva zakona i tako obesmisle čitavu stvar. Nažalost, ovaj zakon o pristupnosti informacijama od javnog značaja, koji je bio uzor, apsolutni uzor u Evropi i u svetu kao primer demokratske i antikorupcijske prakse, da bi se onemogućila korupcija, vi vrlo dobro znate da je Srbija na visokom mestu onih divnih zemalja po pranju novca, to Vučić uporno prečutkuje, a već duže vremena najavljuje da ćemo kao biti skinuti sa lista, a nismo, kao što 30 mesta iz godine u godinu padamo na listama o slobodi medija, slobodi govora i mišljenja, ništa. Znači, oni su taj zakon uništili izbacivanjem javnih preduzeća i ovih akcionih kompanija i društava, a to je glavno mesto odakle oni uzimaju pare i rade. Šta dalje reći o parlamentu u kome 4 godine mi, parlament i javnost, ne znaju kako se troše budžetske pare. Ajte, molim vas, recite me, a pritom, pazite, svake godine je sve veći broj u budžetu 12.000 stranica, vi to znate kao poslanici, ja mislim i naročito, znači ima sve više onih zasenčanih stvari gde piše neka cifrica, a zašto ne zna? Ne zna se, verovatno da Vučić ima kao da iz njegovog džepa da vama traktor, vama izgradi put do kuće, ste mu simpatični, iako drobnjak pije po tri, i šta znam, neku kravu, ovcu, kao da je to njegovo sve. E, znači, to ovo nije parlamentarizam, ovo je simulacija demokratije. Odnos većine prema manjini određuje demokratiju. Ako većina nema sluha za drugčije mišljenje i manjinsko mišljenje, mi ne možemo govoriti o demokratiji. Ali ako većina sistematski uništava i to malo opozicije koja je fragmentisana, to se zove autoritarnost, koja više nije autoritarnost. To vodi u diktaturu. I onda bi ja mogla da kažem, pa dajte ljudi, u toj piramidi, zar ne bi bilo najbolje da se ukine parlament? Uštedili bi 3 milijarde dinara svake godine, a ne bi bio onda... A gde bi otišle te 3 milijarde? Da, ali da, možda opet u njegov džepić. Povedo da. Ne, ali hoću da kažem, jer čitava piramida je uspostavljena tako da su partije postali megafoni šefa partije, šef partije je predsjednik države, pa prema tome i parlament, u kome su oni najmoćniji, u toj piramidi, omogućava faraonsku vlast. Evo, i neću završavam, a jeste vidjeli u poslednju skupštinu i ove najave, je li, oko Kosova?
Pa zamislite, molim vas, pa predsjednik onako smjerno kaže, ako poslovnične mogućnosti budu dozvoljavaju, zamislite, mi ćemo imati sednicu o Kosovu, posle 6 godina. I onda sednica zakazana bude u 10, onda iz ničim izazvanih razloga, iz volšebnih razloga, ne znam kojih, možda je čekao ove izveštaje u upadu, koji je užasan, ali sve jedno, odloži sednicu parlamenta za posle podne. To govori o njegovom poštovanju poslanika, njegovih i ličnih, jer opozicija to bojkotuje, ali i odnosu prema diplomatskom koru. I pazite, to mislite da će to ovi gosti iz stranih zemalja neće primetiti. Mislite da neće primetiti da je prazan onaj deo gde sedi opozicija. A da bude vic još veći, tik uz njih na galeriji sedi Srpska lista sa Kosova, ovaj sa čuvenim Radojčićem. Ja sam napisala u tekstu, to nije prst u oko, to je balvan. Napisali ste i da liči na zbrdozdolisan, na da, loše režirani spot. Eto da ne bi ja... Jugoslave, da li ste negde i u malom mozgu mogli da imate primisao da neko može bejsbol palicom da vas napadne ispred skupštine? Nećete me pitati da dolazim na protest. Samo mi odgovorite na ovo pitanje, pitat ću vas i da li dolazite na protest. Znam, viđamo se svake subote. Pravda kažem, mi je palo na pamet, ali s obzirom da već sam dugo, da kažem, opozicioni aktivista i da sam već imao prilike da se i lično i kroz aktivnosti naše stranke susretnem sa predstavnicima takozvane opozicije oličene u Srpskoj radikalnoj stranci i pozicije oličene u Srpskoj naprednoj stranci, iskreno me ne čudi. Nisam očekivao da će neko biti toliko, neću da kažem slobodan, nego toliko bahat i bezobrazan i beskrupulozan da može pred svim narodnim poslanicima koji su se tamo okupili, bez obzira da li su bili iz pozicije ili opozicije, da li pred svim medijima i što je najgore pred pripadnicima obezbeđenja Narodne skupštine Republike Srbije, pre svega tu mislim, to su ljudi koji rade u MUP-u, znači to nije neko privatno obezbeđenje. Koliko smo mi sa onih snimaka mogli da vidimo, jedino je pripadnica obezbeđenja u civilu odreagovala. Gospođa Nataša je inače šef obezbeđenja Narodne skupštine Republike Srbije, ona je pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, oni imaju posebno odeljenje koje je zaduženo za bezbednost u Narodnoj skupštini, ali mimo toga, s obzirom da su dolazili predstavnici diplomatskog kora, da je dolazio lično prvorođeni, bilo je tu i sigurno pripadnika i bezbednosne informativne agencije, i stranih obaveštenih službi, i pripadnike KOBRI koji su zaduženi za obezbeđenje predsjednika. Ako kažemo u jednom takvom, da kažemo u uskom bezbednostnom miljevu, neko vadi bejzbol palicu. I pre toga ga njegov šef huška da prođe. Naravno, to sam teo da kažem. U suština je, čitav incident je bila ta što je Vojislav Šešelj praktično naredio svom vozaču da pregazi narodne poslanike Dveri koji su ispred držali transparente danas izdaja, sutra robije. I ovo, pazite, to je, kako da vam kažem, meni je to bio alarm, ja sam stajao neposredno pored vrata ulaska u taj automobil i pravo da vam kažem, sam se potpuno zgranuo kad sam čuo čovjeka koji naređuje, a još više sam se zgranuo kad sam vidio čovjeka koji seda da to izvrši, razumete? I tada se dešava taj incident kada on vadi tu bejzbol palicu i kreće na mene, ja sam srećom se odmakao na vreme i malo sam samo dobio udarac u predelu kuka, ali sam se skotrljen iz stepenice, tako sam izbjegao neke ozbiljnije zdravstvene posledice, ali ono što me u stvari i najviše frapiralo, to je što nakon toga svi ti pripadnici bezbednostnih snaga, što u civilu, što u uniformu, nisu tog čoveka momentalno uhapsili, sklonili data, nego su ga pustili da se vrati u kola i da kolima odgura narodne poslanike Dveri koji su stajali ispred vozila, bukvalno ne znam da ste vjerojatno na snimcima, da bi prošao, iako mu je šefica obezbeđenja rekla da sedne u kola i da se vrati nazad u rikverc, da se parkira kola na drugu stranu. Znate, pazite, to samo govori koliko tu više, uopšte više nema obzira ni prema kome, ni prema čemu. Naprosto više nemamo institucije
koje rade svoj posao i to je bio, da kažemo, još jedan korpus delikti ovaj, na licu mesta. Da li vas je neko od predstavnika vlasti pozvao da vidi da li, kako ste prošli, da li ste primili udare? Ne, nije me niko zvao. Ne, na Maja Gojković ne razgovara, ne zagovara sa fašističkim zamenicima. Ovo, inače, ko me prozvao prvorođeni, tako da sa ponosom nosim taj epitet. Ovo, inače, znate o čemu se radi. Ovo, ja sam, naravno, kao što i, ovo, i mora da se uradi, ja sam otišao da se pregledam u urgentni centar, da bi bio izveštaj lekara specijalista i posle toga sam se sam javio u policijsku stanicu u Stari Grade da mi izjavio u svojstvu građanina da sam napadnut. Znači, praktično nemam, osim toga što je, da kažemo, bila moja neka inicijativa i obaveza radi pokretanja daljih postupaka koje ću, naravno, svakako uraditi. Još uvek nemam nikakav kontakt, niti me kontaktirao neko iz MUP-a tim povodom imao moje izjave, niti tužilaštvo. Tako da, eto, čekam da vidimo da li će u bilo kom svojstvu institucije države reagovati i na ovaj incident, mada kako da vam kažem, već samo to huškanje, odnosno navođenje vozila na narodne poslanike u prisustvu obezbeđenja, znači, to je već bilo dovoljno da taj čovjek se odatle sklone, ne pričamo o tome da ni ne sme da uopšte da ima bejzbol palicu u vozilu, već je to protivzakonito, a kamoli da poteže na nekog. Tako da, kako vam kažem, to je samo još jedna slika koja je naravno prećutana u velikim medijima. Ja nisam našao nigde da je to na nekoj nacionalnoj frekvenciji. Jeste prenet incident ispred Skupštine, ali sam događaj gde se eksplicitno vidi palica i zamahivanje nigde nije prenet, osim na naravno televizije N1 i Šabac i naravno društvenim mrežama, i to je otprilike to. Ne verujem da je Srbija uopšte saznala za taj incident, jer naprosto na njega nemaju odgovor, nego jednostavno samo jedini odgovor je pokušaj da ga zabašuje. Srbija nije ni mogla da sazna, jer je Aleksandar Martinović u parlamentu slatko lagao i rekao da je Vučiću pripremljen doček kako bi ga čekali u Hrvatskoj ili u skupštinskom, u prištinskom parlamentu. Još jednom smo bili će doći zamene teze. Da, nije zamena teze, nego laž. Ako mogu, ja sam taj snimak 10 puta pogledao, mene to posebno, sam senzitivan na tu vrstu nasilja prema političkim neistomišljenicima zbog porodične tragedije, ali ljudi, zaboravimo sad, sklonimo ko su ti ljudi, kako se zovu, kojim strankama pripadaju. Nije normalno da šef poslaničke grupe, poslanik u parlamentu neke zemlje koja se nalazi na teritoriji Evrope, da njegov vozač nosi bejzbol palicu pored noge. To nije normalno. Osim toga i protivzakonito. Ma nije, pa to je bilo pameti svaki. Bilo koji vozač da nosi bejzbol palicu i nekoj. Ovoliko službi, na onom snimku se jasno vidi da prilazi policajac u civilu i ne reaguje. To znači da oni su potpuno poistovetili sebe sa državom. To je njihova država, to je njihova policija. Ona reaguje samo kad se izda komanda i protiv koga se izda komanda. To nije normalno. Protiv toga moramo da se borimo svim sredstvima. Ako ne pristanete da budete deo njihovog sistema, ako nećete da im uđete u njihov autobus kojim će da vas vode po svojim mitinzima da im aplaudirate, onda potpuno ste izopšteni. Niste deo njihovog sistema. I šta možete da očekujete? Molotov je koktel, zapaljen auto sada u Aleksincu aktivistima koji su se pobunili jer im seku drvored star preko 100-150 godina u centru grada, ili bilo šta što kažete, dobijete molotovlje koktel, bejzbol palicu ili nešto gore. To nije normalno. Dokle god u ovoj sredini, na ovom prostoru gde živimo, ne uspostavimo normalne civilizacijske uslove, da ne moramo da se slažemo, nije nužno da se slažemo, često i dobro da se ne slažemo, pa da neko sa strane gleda i opredeljuje se između dve različite strane, ali da normalno komuniciramo. Da nismo neprijatelji, da ne koristimo bejzbol palice. Dokle god živimo u takvoj atmosferi,
ovo će biti mesto iz koga će ljudi bežati glavu bez obzira. Aleksandre, rekli ste da ste vi zbog tog tragičnog događaja u vašoj familiji posebno osetljivi na te nasilne naravno akcije. Kako ste se osjećali kada ste u snimku, u stvari u prenosu skupštinskog obraćanja predsjednika države videli da tom događaju na balkonu skupštine prisustvuje čovek koji je optužen za ubistvo vašeg strica? Pa eto ovako da kažem. Ja bih opet voleo da živim u državi koja ima nezavisne institucije, koje nikada neće biti pod dejstvom politike, bez obzira ko je na vlasti, danas su oni, sutra će biti neko drugi, da te državne nezavisne institucije rade svoj posao, sprovode istrage. I da oni daju rezultate te istrage i da na osnovu toga mi procenjamo da li je neko kriv ili ne. Ali isto tako neću da živim u državi gde predsednik izađe i kaže da je bilo ko kriv ili nije zato što je prošao poligraf. U našem zakonu, u našim procedurama, poligraf nije dokazno sredstvo. I naravno da se to uznemirava na neki način. Tako da, mnogo toga mi moramo da promenimo u ovoj državi. To je naša obaveza. Ne smemo da se predamo, ne smemo da spustimo glavu, jer, kako da kažem, druga opcija je da se i mi skupimo i odemo sa ovog prostora. Da im priznamo da je država njihova. Mogu da te pitam? Reci. Jel se bojiš? To je jedno ljudsko pitanje. Mlad si čovek, a obračuna će biti sve više i više, i da li si svestan da ipak pripadaš jednoj manjini, barem po glasačkim rezultatima. Ja znam da su bili dobri građani koji nisu hteli da izlaze na izbore, pa su tako izabrali lošu vlast, ali generalno bitno je da znam da li te malo i strah ponekad. Strah je deo ljudske prirode. I slagao bih vas ako vam ne kažem o čemu sve razmišljam. Ne bih voleo da prisustvujete porodičnim razgovorima i svakom mom javnom pojavljivanju negde za njih kao da hodam na ivici Beograđanke pa hoću li pasti ili ne. Mislim, prirodno je, kroz šta smo sve prošli kao porodica, jer njemu su pre toga digli auto u vazduh, zapalili kancelariju, zapalili kola, upali u stan sa jasnom porukom, prenesite mu poruku, znači on šta ovo znači. Da ne prepričavam ja, građani vrlo lako mogu na internetu da procene iz njegovih izjava, on je znao šta to znači, on je podvlačio to prete mi da se ne kandiduje. On se kandidovao, on bi se i dalje kandidovao, on bi se kandidovao na ovim izborima prošle nedelje, on bi se kandidovao i sledeće godine bez obzira da li pobeđuje ili gubi na tim izborima. Prosto nikada nije hteo da odustane i to me i negde i vodi, to je deo istog vaspitanja. Ne smemo da odustanemo. Ne smemo da odustanemo. Zato što si mlad i što iskreno odgovaraš. I hvala na tome. To znači svima nama. Goco, napisali ste juče u tom članku u Danasu da se desilo, zapazili ste ono što su zapazili i svi drugi. Vi ste godinama bili skupštinski izveštač. Da li se desilo da drugi dnevnik RTS-a ne bude emitovan u svoje standardno vreme u Bolas? To se nikad nije desilo od postojanja, od televizije, nikad. Znači, razni sistemi su prošli, dnevnik je mogao samo da traje sat i po ili tri sata, mogao da se produžava, a njegovo vreme da se promeni, nikad. To što Vučić je navikao da emisiju od pola sata na nacionalnoj televiziji prebaci u 9 sati pod istim nazivom Oko, pa onda traje 2 sata, to je druga stvar i to već govori o uređivačkom timu na RTS-u. Ali da promeni dnevnik i pomeri, on je zapravo ukinuo dnevnik i na 22 časa, to se nikad nije desilo. Znači, to govori koliko je on samouveren i koliko samo od njega
svaka odluka zavisi, a to znači da mi neorganizovani, ako smo neorganizovani, smo zbilje malo blesa. Tu je upravo. Jedino nema razlike što, u stvari isto bi bilo i da je počeo u 19:30, opet bi bio samo on. Da. Uređivački gledano se ne bi nešto mnogo promenilo, ali svakako katastrofa. Šta smo mi zapravo imali prilike da čujemo iz tog višesatnog izlaganja predsjednika države? Mene pitate. Pa ja bih malo samo da se osvrnem, ako mogu, na opšteni rad parlamenta, pa ću, ako dozvolite, da vam kažem tu par reči, pošto sam 3 godine bio savjetnik u poslaničkoj grupi Dveri, i ovo što je pričala gospođa Gordana, vezano za ove amandmane, čito to besmišljavanje parlamenta, znate, mi smo, da kažemo, mlada parlamentarna stranka, u kojoj smo ušli 2016. godine u parlament, nadajući se da ćemo kroz institucije sistema moći nešto da doprinesemo boljitku društva u kojem živimo. I onda smo shvatili da smo ušli jedan začarani galimatijas nekih paralelnih sistema koji tu funkcionišu, koji su potpuno obesmisleni tu najvažniju instituciju koja je pre svega i zakonodavno i predstavničko i izborno telo, znači vrlo praktično najvažna institucija koju jedna demokratsko društvo treba da ima. Inače, što se tiče ovih amandmana, malo bih to da podcrtam to što je gospođa Gordana primetila. Prvi ti besmisleni amandmani su krenuli prošle godine, znači to je bilo 2017. na 18. za budžet, kada je bila rasprava o budžetu. Znači to je bio, da kažemo, taj atak na instituciji, jer smo mi naravno kao opozicija, ne samo na nas, nego na kompletnu opoziciju, pripremali svoje amandmane, smislene amandmane koji su trebali da koriguju ono što smo primetili da u budžetu ne valja, ne valja skoro sve. Tako da je to cilj tih amandmana je bio da se praktično onemogući opozicije da uopšte ukaže na bilo šta što ne valja u projektovanju budžeta za neku narednu godinu. S tim u vezi, ja mislim da mi već nemamo, možda Aleksandar zna preciznije od mene koliko već godina, ali mislim da je to preko decenije, mi nemamo završni račun države. Ali u svakom slučaju to je već dovoljno govori o tome da mi u stvari ne znamo na što se troši novac. Takođe, apsolutno činjenica koja se sklanja od javnosti, to je dodatno zaduživanje Srbije što se tiče spoljnog duga. Za vreme ove vlasti država Srbije se zadužila dodatno sa 10 milijardi evra spoljnog duga. Znači, to je činjenica koja je apsolutno ispod radara. Mi smo čak, kada su bili predsjednički izbori, pa smo počinjali kandidaturu Boška Obradovića sa onim prikazom onog brojača koji broji u sekundi koliko se Srbija zadužuje. To je bilo na sajtu Uprave za kontrolu duga, mislim se tako zove ta institucija, za upravljanje javnim dugom se zove. I onda, naravno, vrlo brzo, 2 dana posle toga je taj sat sklonjen, što je bila državna institucija koja je držala taj brojač, da vidimo kojom to brzinom ide. I generalno smo došli od toga da, i naravno kroz aktivnosti u protestima i pre sve kroz sporazum, odnosno formiranje Saveza za Srbiju, potom i potpisivanje sporazuma sa narodom, došli smo od toga da je zaista besmisleno da učestvujemo više u toj farsi. I onda ste to došli do ovoga da ono što smo mi tražili prethodne 3 godine, samo je naša poslanička grupa zajedno sa poslaničkom grupom gospođe Sande Rašković-Ivić 3 puta tražila sednicu u Kosovu i Metohiji na aktualnu temu, a čak 14 puta smo postavljali poslanička pitanja kad će biti sednica, druga, sve, znači, vezano za, naravno, aktualnu temu. Kosovo i Metohija je uvek aktualna tema i, naravno, nikad nismo dobili odgovor vlasti, niti je sednica zakazana. E, sada, kada opozicije nema u parlamentu, onda se zakazuje sednica o Kosovo i Metohiji, pritom imate nekoliko stvari koje su apsolutno, da kažemo, se potiru. Pre svega, predsednik države nema nikakve ingerencije da prezentuje izveštaj parlamentu.
To je bila obaveza vlade, odnosno konkretno direktora kancelarije za Kosovo i Metohiju. Znači, njega niko nije ovlastio ni da pregovara o Kosovo i Metohiji, niti ga je ko ovlastio da on izveštava narod, niti, a što je najgore u tom izveštaju, zaista nema ničega što bi mi mogli da kažemo, ja ovo je sad nešto za analizu, evo da mi smo imali nešto prokomentarišeno, to je nekih 100 strana, od kojih je 20 bilo posvećeno pregovorima, po znacima navoda, odakle ništa niste mogli da vidite kako je pregovaračka platforma, što uopšte ova vlast nudi, i 80 strana nekog hvalospeva o ulaganju vlade u, ne znam, ovce i koze i, ne znam, popravku puteva i tako. Mislim, što nije sporno, jeste posao vlade da brine o svom narodu na teritoriji Kosova i Metohije, ali naprosto to nema veze sa onim što čitava javnost, što naš narod širom sve to očekuje da čuje. Znači, još jedan reality, još jedna, kako je Boško Obradović dobro formulisao, psihomonodrama Vučićeva, koja treba da opet generiše neku veliku sliku o njegovom liderstvu, kako je tu čita, mislim, mene naprosto bilo, kad sam vidio onaj diplomatski kor, ja ne znam što su ti ljudi posle izveštavali u svojim matičnim zemljama, ali on je nešto sam primetio da nije bilo predstavnika Ruske federacije i nisam primetio nikog iz Srpske pravoslavne crkve. To bi jako bilo simptomatično, ali opet generalno gledano je to opet neko pristati na takvu jednu farsu, a paralelno sa time sprovoditi tu neku akciju, odnosno znate, vezano za Rosu, aktivnost na severu Kosova, pa ste, to se ne dešava prvi put. Da, po mišljenju, odnosno mišljenju svih nas koji se bavimo time. To sam htjela, kako vam se to čini? Da li je koordinirana pa, akcija mislim bila mislim da oni imaju neprestanu koordinaciju. Znači, ne da je ovog puta koordinisano, nego da mislim da u svemu što se dešava na teritoriji i Srbije, i uopšte, kad kažem Srbije, mislim na teritoriju Kosova i Metohije, da kažemo iz različitih nadležnosti koje se da tako funkcionišu kako funkcionišu, ulazeći u statusna pitanja, da se sve dešava po dogovoru i da se sve dešava vrlo koordinisano. Pazite, u momentu kada neke specijalne jedinice ulaze na teritoriju Severa, predsjednik države, koji inače je po svojoj nadležnosti vrhovni komandar, sedi tu priča o nekom izveštaju, a pritom oni koji su od njih postavljeni da, po znacima navoda, štite narod na Kosovo i Metohiji, sede u loži i zaštićeni ko beli medvedi, praktično kao da ima imunitet. Jer evo sad vi Srbi tamo pakujte se i vidite šta ćete sa specijalcima iz Prištine, a mi smo ovde na sigurnom, sedimo u Skupštini, ne možete nam ništa. Znači, koja je poruka Srbima na Kosovo i Metohiji? Pakujte se i odlazite odatle, napuštite svoje ognjište, nemate šta da radite, ovde nema ko da vas štiti, može svako da vas razvlači kako god hoće i šta god, da vam radi šta god hoće. Problem dodatni je tu, što je možda, mislim, ne mogu da kažem da je sreća, jer svaki incident je nesreće na svoj način, ali je internacionalizovan je problem, zato što su prebijeni i neki predstavnici međunarodnih institucija, pre svega tu mislim na gospodina Mihajla iz UNMIK-a, inače državljanina Ruske federacije koji dobio batine, neki ljudi potpuno nevini, ovi koji su sve to igru slučaje našli na toj lokaciji su prebijeni, pa potom privedeni i pušteni. To sada već, da kažem, unosi jednu novu dimenziju. Ja se nadam da i nakon ovog izveštaja Evropske komisije, koja se konačno setila da u Srbiji postoje i neka ljudska prava koje su ugrožena, moram to tako da kažem i da iskritikujem. Da, ali to su ocene koje su permanentne, nije ništa novo. Pa ovo je prvi put da je Evropska komisija eksplicitnije ukazala na probleme. Već u prethodnom izveštaju nije bilo ovakvih klasifikacija. Nisu oni, da kažemo, to direktno vezali za proteste, ali mi koji učestvujemo u protestima zadnjih 6 meseci, bez obzira naše ideološke i političke razlike koje su nesumnjive, smo generisali pažnju javnosti na probleme u Srbiji. Mislim da je to ono stvari što je rezultiralo da oni to spomenu, ne samo da kažemo u tom izveštaju, nego generalno čini mi se da i šire od toga, ne samo u Evropi, nego u široj svjetskoj javnosti, naprosto je sad to jedno svetlo upereno ponovo u Beograd i mi imamo sada veliku odgovornost, bez obzira na, ajde kažem uslovno rečeno, možda neki pad dinamike proteste i tako dalje, u ovome istrajemo i sad i u ovom letnjem periodu, jer ukoliko ne izdržimo sve ovo što smo radili do sada,
pašće kao kula od karata. I zato, je, zato sada moramo da budemo povezani kao snoplje. Ovaj, znate onu priču? Jeste, tako da mislim da je to, to je sada neko, neka naša obaveza i naš zadatak i ja mislim da koliko i građani koji dolaze na proteste, oni koji su se možda malo i pasivizirali i tako dalje, da nađu sebi ponovo snage i motivacije da moramo da izdržimo sad i preko leta i u svemu, jer mislim da će se na jesen, to je moje neko mišljenje, mnoge stvari prelomiti, da kažem, u korist nekog boljitka života svih nas i pre svega naše dece. Da se osvrnemo samo na reakciju premijerke na izveštaj Evropske komisije. Znate šta, premijerka je najbolji solista u horu koji ponavlja istu pesmicu. Tako da ona počinje da prevazilazi Vučića. Pazite, on je danas fantastičan. Jer pazite, Vučić ima temirne pasaže u svojim izlaganjima. Ja se ne bi složila da on nije neke stvari prvi put rekao. On je prvi put rekao, izašao sa tačnim podatkom, da nema Srba na Kosovu 120 i 160 hiljada, kao što se priča, nego 90. I da od tih 90 hiljada 40 živi na severu Kosova, a 50 hiljada južno od Ibra. Pazite, rekao je to. Rekao je prvi put podatak eksplicitno, da 650... A na što to ukazuje? Pa to hoću da gledam. 600, pa to su neki novi podatki, podaci. To govori da on vuče ka nekom cilju. Samo se ja bojim da taj cilj neće biti Evropska unija. U tome je problem. Znači, on je dobio izbore na evropskom putu, a bojim se da nas vodi u kontra smeru, u onom drugom smeru. Dakle, on je sve lepo rekao. Da, pazite, on i Skupština odlučuju o ratu i miru, o promenama granica. To su najvažnije stvari. I kad se to na takav način priča, na koji on priča, bez ikakvog rešenja i plana koji će nama da kaže, ja mogu da razumem da ima, brate, neke stvari koje treba se kažu na zatvorenoj sednici parlamenta, pa se to je uobičajena parlamentarna praksa. Ali uobičajena je parlamentarna praksa i da se čitaju neki zakoni, nekad se čitalo po 25 zakona godišnje, a sad se ne čita ni jedan. Da dolazi publika u parlament. Razumete, 1000 stvari je jako promenjeno u jako lošem smislu i ovo je samo simuliranje. I ono što je bitno vezano za proteste, jeste da iako vas Vučić pravi nevidljivim u parlamentu i drugoj javnosti, jer je kontrolisao sve medije, vi ste kao opozicija i građani postali vidljiviji, hvala Bogu, malo i u svetu i Evropi. A i Evropa je shvatila, mislite, pazite, ovde se uvek za sve kaže Kosovo je krivo. Ne, Kosovo nama je jedan od ključnih, kako da kažemo, stavke koje ćemo morati rešiti, čak kad bi bio rat, opet će biti pregovori kao prekida rata. Ali će biti još više žrtava i uništavanja. Kosovo služi kao izgovor da 6 godina mi nemamo pravne promene, da 6 godina Vučić učvrsti i totalizuje vlast, sopstvenu vlast, i da pokupi sve što ima da se pokupi, i to je ključ priče. I onaj ko toga nije svestan, teško će postati, što bi rekla moja Svetlana iz Peščanika, ako vam je dobro, onda ništa. A oni drugi će da hodu iz zemlje, ili ovi treći će da se pognu i kažu, čuti, trpim, Amerika je daleko. To je to. Drugo, da li međunarodna zajednica može da postigne dovoljno jak pritisak da Vučić i njegov režim ipak dozvole da malo stvari se pomaknu u boljem pravcu po pitanju slobode medije i vladavine prava? Apsolutno. Ja ovaj izveštaj koji već više puta ponavljam, večeras komentarišamo, zapravo vidim negde kao žuti karton. I u sportskom žargonu žuti karton je upozorenje, posle njega ide crveni, a zna se šta ide posle crvenog kartona. Ja sam pre par dana imao iskustvo sa jednim posjeti, je u Srbiji bio jedan parlamentarac iz razvijene evropske
demokratije, iz države sa razvijenom i dugom tradicijom demokratije. I sad sedite, razgovarate, upoznajete sa vašim aktivnostima i čovjek negdje kaže, znam, ali razumite, vi morate da budete u parlamentu, to je tačka gde se debatuje, čak i kad ste u manjini, to je mesto gde vide građani, to je mesto gde vi morate da se borite i tako dalje. I onda mu objasnite ovu tehniku koju koristite sa 16.000 izgovorenih istih rečenica. Objasnite. Vi vidite, ali vi prvo vidite čovjeku na licu da mu nije jasno šta priča. Pa je možda nastao problem u jeziku, u prevodu, pa kad pojasnite još jednom, on stane i vi vidite da taj čovjek, 60-ak i nešto godina, sa ogromnim iskustvom, prvi put u životu čuje tako nešto. I onda je zbunjen, aha, pa to nije ono što sam ja mislio. I onda objasnite, glavni razlog je, nije tih 16.000 izgovorenih rečenica, njihovih amandmana, želja da se to 16.000 puta unapredi neki zakon. Ne, to ima samo jedan cilj, i to nije odnos prema opoziciji, da samo građani Srbije ne čuju u tom budžetu ili u završnom računu koji nikada ne daju, da je neko 200 miliona njihovih evra uzeo da kupi dve svoje televizije. I da onda te dve televizije koristi u daljem generisanju laži. To je ona potpuno specifična okolnost, mislim da je odluka da se izađe iz parlamenta ispravna, ona svoju ispravnost pokazuje sve ovo vreme, do sednice parlamenta na kojoj se debatovalo o Kosovu i Metohiji sigurno ne bi došlo, ta sednica se sigurno ne bi zakazala da je opozicija ostala u toj takvoj poziciji u parlamentu i jako je važno da ostanemo na ulici, jako je važno da sa građanima razgovaramo na ovakvim tribinama, da tako prenosimo poruku, jer ovi ljudi koji su sada u publici će ovo što su ovde čuli sutra podeliti sa svojim komšijama na nekim slavama, svadbama. Nažalost, nema druge opcije. Vi nemate ni jednu nacionalnu frekvenciju gde možete da kažete bilo šta od ovoga. Znači, mora na ulici, mora od čoveka do čoveka. Da, na taj način smo internacionalizovali ceo problem, na taj način sad kupujemo i svetsku pažnju, jer oni vide, uprkos, kako da kažem, želji nekih zapadnih političara da se brzo reši pitanje Kosova, oni sada već vide da to tako brzo rešenje nije moguće. A da ono za posledicu ima u potpunosti urušavanje jednog demokratskog društva, koje će to samo po sebi posle nositi neke posledice. Onda će ovo biti teren za neke narkokartele, za trgovinu oružijem, za prostituciju, za sve ono što oni neće na teritoriji Evrope. Jer im to ozbiljno ugrožava njihove i ekonomske i bezbednostne izazove. Onda ste kao bure baruta u koje neko može da uđe samo sa jednim upaljačem i da to sve ode u nekontrolisanom pravcu. Dozvolite samo da se nadovežem na Sašu. Ali ja sam samo htjela da pitam, mislim da je ovo dobro mesto da pomenemo i to ujedinjavanje, ukrupnjavanje demokratske stranke. Rekla sam da ste vi ko predsedavajući te ujedinjene demokratske stranke. Pa koliko je to važan moment sada u ovom političkom trenutku? Ja mislim da je svaki vid ukrupnjavanja u ovom trenutku izuzetno važan. Ono što je naša logika bila kod tog ukrupnjavanja je to što između tri stranke, koje su demokratske stranke, socijaldemokratski zajedno za Srbiju, nema apsolutno nikakvih ideoloških razlika. I smatrali smo da je racionalno da to objedinimo, da stvorimo jednu jaku stranačku infrastrukturu koja će širom Srbije uspeti da se suprotstavi raznim jutkama i tim gradonačelnicima koji sa obezbeđenjem prebijaju svoje neistomišljenike. Ali sa druge strane, mnogo važna stvar je da mi već sada, paralelno sa ovim procesom, pripremamo plan, a šta posle Vučića? A šta posle ovog režima? Šta dan posle? A ne, vidite, ja sam ubeđen, koliko god to delovalo sumorno u ovom trenutku, ubeđen sam, doći će taj dan kad će oni da se sruše toliko brzo da to neće biti realno, neće biti verovatno ljudima, kao kula od karata.
Ali je mnogo važno da mi znamo šta taj drugi dan nakon toga radimo. Naša opcija, opcija kojoj ja pripadam, mislim da je Evropska unija jasno orijentisana stranka i pozicija Srbije na putu ka Evropi jedina opcija za sve nas i to je razlog naše udruživanje. Ali moram samo da kažem izvinite, zato što sam dugogodišnji skupštinski izveštač. Vi treba da bojkotujete plenum, ali ne smete da gubite skupštinsku halu. I ako hoćete da paralelno znate šta ćete posle Vučića, vi na svaki zakon koji je predložen, nemojte da pričate fraze i floskule, jer sad mora čak i državna televizija da vas prenosi kad držite konferencije za štampu u holu, već odmah dajete svoje predloge šta je loše u tom zakonu. Vi to nemojte da se ljutite, ne radite često, ali se potrudite da to radite, a to vas vodi ka rešenju. Da posle, kad bude posle Vučića, a što bi rekao Srećko Mihajlović, Srbi su uglavnom posle 12 godina opamete, imate vremena da se uvežbate. Evo, rečenica, ja se znam samo jedna rečenica, to se već dešava. Zakon o budžetu o kome pričamo, opozicioni poslanici su proveli 2 dana i 2 noći u parlamentu, u holu, pred kamerama i upravo sve ono što su hteli da kažu u plenumu, a bili sprečeni, oni su to radili pred kamerama u holu. To se dešava stalno, složit ću se sa vama, da uvek, nikad čovjek ne sme da bude zadovoljan trenutnim aktivnostima, da uvek treba da teži u... Apsolutno. Evo zakon o korupciji koja je sada, o agenciji, pa to vam je prilika... I to smo, da... i taj zakon smo obrađivali, ali vidite šta je ključni problem, a i mi tu negde robujemo to. Nemate mogućnosti gde to da vidite. Ako vi imate, konstatovali smo gašenje drugog dnevnika, ako vi imate gašenje svih emisija i izveštavanje iz tog parlamenta gde vi to možete da čujete, onda ta informacija ne dolazi do građana. Zato ulica, zato ove tribine, zato aktivizam na terenu. Jugoslave, kako vi vidite ovo ukrupnjavanje Demokratske stranke i kako se to odrazilo na situaciju unutar Saveza za Srbiju? Da li je to za Savez za Srbiju dobro ili manje? Nije vam baš zgodno pitanje, ali ne volim da komentarišem dešavanja u drugim strankama. Ne pitam vas za Savez, sa toga ste. Da, a što se tiče Saveza, mislim, Savez funkcioniše normalno, kao što je do sada, nije promenjen format rada Saveza, vidjet ćemo, naravno, sve je bilo predmet dogovora, pa i sad ako bude nekih promena, opet će biti predmet dogovora. Ono što je najvažnije da je atmosfera dobra i da nisu generisane neke dodatni tenzije ili neke krize. Jer to snoplje drži skupaj. Pa drži se, ali kad sam mislio na to snoplje, više sam mislio na neki širi moment društvenog aktivizma, ali ako mi dozvolite, Saša je rekao jednu stvar koja me podstakla da generišem jednu misao. Mislim da je naš izlazak iz plenuma, ne iz skupštine, nego izlazak iz plenumskog rada u stvari spasio parlament totalne devastacije. Razumete? Znači, mi smo sačuvali dignitet parlamenta time što smo izašli iz njegovog daljeg obesmišljavanja. Jer smo rekli, mi ovo više dalje nećemo da trpimo, ovo ponižavanje najvažnije državne institucije, u tome više nećemo da učestvujemo. Ali to ne znači da mi nismo u holu. Svaki put kada se sazove sednica, mi imamo komentare na izmene i dopune zakona ili na nove zakone. Mi imamo paralelno u holu poslanička pitanja dok one idu u plenumu. Dakle, mi to radimo, ali to se ne prenosi. To je sad, naravno, ova druga problematika. I sve ovo što su oni pokušavali, pogledajte, pa Martinović je predložio duplo vreme za raspravu. Pa ste to nikad, znate koliko puta smo tražili za važne teme da se ne objedinjuje rasprava, da se duplira vreme. Naravno, to niko nije žele. Sad sve može, samo da se vratimo nazad. Zašto? Zato što jedino tako oni mogu da vrate sebi legitimitet. Mi smo delegitimisali obesmišljavanje parlamenta o našim izlaskom i zato ne smemo da se vraćamo u parlament dok se situacija ne normalizuje. Mislim da se neće normalizovati dok ne dođemo do nekih novih izbora. S tim u vezi, naravno, naš politički stav je drugačiji. Mi nismo ove pobornici ulaska u Evropsku uniju ovakve kakva ona jeste sada, što je, da kažemo, legitiman politički stav, kao što je i
ovaj legitimni politički stav mojih kolega i sagovornika da se za to zalažu, ali mislimo da smo trenutno u predpolitičkoj fazi da bi smo nešto mogli o tome da razgovaramo. Ajde mi da prvo skinemo ovu nelegitimnu vlast, da ih razvlastimo i da uspostavimo institucije, da raspišemo, da uspostavimo institucije, da onda raspišemo izbore, pa neka se građani odluče da li žele da idu u Evropsku uniju ili ne, kada budu imali objektivno medije, kada budu mogli da se informišu o našim programima i planovima. Realno gledano, ne vidim ništa sporno da se građani Srbije opredeljuju za sve, to je poenta zašto ovo mi ovo radimo. Ono što ja mislim da je važno za građane Srbije, i mislim da je to važno za naš stav, bez obzira kakva će biti budućnost Srbije, mi kao narod i kao država ne smemo zarad nekog političke ideje koja može da bude kratkoročna, dugoročna, da ne budemo uslovljeni da remetimo naše tradicionalne dobre odnose sa prijateljskim zemljama, tu pre svega mislim na Rusku federaciju. Znači, ja kada pričam o Evropskoj uniji, ako smo se malo dotakli te teme, ne vidim ništa sporno. Mi inače implementiramo mnoge dobre stvari iz evropskog zakonodavstva i treba to da se radi, apsolutno smo za to. Međutim, uslovljavanje tipa usaglašavanje, ne znam, morate, spoljna politika, znači mora biti protiv Rusiji, mora biti za NATO. Pa čekajte, zašto mora? Ima i u Evropskoj uniji zemalja koje su vojno neutralne. Znači, a ima i oni koji su van Evropske unije, koji su u NATO savezu. Ima puno, znači, ajte da ne otvaramo te stvari. Mislim da smo u fazi kada nemamo uopšte mogućnosti da debatujemo to i da pružimo građanima mogućnost da oni odluče u kojoj bi i kakvo političko uređenje želeli da. Ali mislim da svi gaje neku vrstu ipak i simpatije i tog nekog emotivnog odnosa prema istoku i istočnim zemljama koje naprosto ne treba da se zanemare. Ja, za istoku? Ali što se tiče da sam komentarišu. Mnogo vremena. Evo, mislim... Ne mogu samo nešto da... Može. Nisu građani budale, znate. Samo 13 od, kako da kažem, popularnost, odnosno vera u parlament, iz godinu u godinu pada i sad je svega 13%. I te bi vam ja preporučila, kad ste već ovde, da koristite internet, ako možete, da koristite recimo Crtu. Crta je jedna izuzetna nevladina organizacija koja ima otvoreni parlament, znači ona objavljuje sve stenograme koje se dešavaju u parlamentu, što je vrlo bitno, i ono što je u holu, to ostaje da građani mogu posle da vide ko je šta rekao, da mogu da porede šta je bolje, šta nije. Te u tom smislu preporučujem vam i da pogledate ovu priču oko strategije medijske bez kojih vi ne možete ništa raditi. Ja znam da morate malo više da koristite i evo ovaj alternativni tip da preko Fejsa, Twittera ili bilo šta prenosite razne debate, vaše poruke i slično, ali pazite, medijska strategija na kojoj 5 godina je svake godine se odlagala, nije se usvojila, je odložena jedna grupa, napravljena druga grupa radna, uradila ta grupa tu strategiju i juče, zamislite juče, na dan izveštaja Evropske komisije ona se pojavi na sajtu vlade i to izmenjeno. Znači, bez onoga što su... A to nije prvi put da ove vlasti to rade. Vi kažete jedno, izglasate i u parlamentu jedno. U parlamentu jedno izglasate, oni pošalju u Venecijanskoj komisiji potpuno drugo. Znači, hoću da kažem, manipulisali ste i poslanici i građani. E, treba nešto uraditi da to smanjimo i da nam to bude fokus. Slobodni mediji i promene izbornih zakona. Da damo priliku i publici da postavi pitanje, ako ima pitanje. Ja bih hteo prvi, ali u daleku prošlo da se javim. Ja sam Blagoje Nikolić, iz DS-a sam. DS-a sam. DS-a. Iz Koštunice? Opštinski odbor Čukarica. Šta sam hteo da vam kažem? Ja sam u Nemačkoj živeo i radio za vreme Willy Brandta i Kola sam dočekao i pratio sam tamo pomno njihov parlament. To ne mogu opisati, to ne može da se doživi, ni danas tamo.
pa sam jednom na poslu došao, kupio novine i vidim ministra unutrašnjih poslova, policije znači, u Baden-Württembergu zaustavio mladi pitomac koji je tek policajac postao. Bila je to ogromna svota onda, 30.000 maraka. Bio je u pijanom stanju, ovaj nije znao, nije ga uopšte, ovaj je posle rekao, ali ovaj mali ništa, on je platio kaznu. Platio kaznu, ali on je skinut sa dužnosti. E sada uzmite ovo kod nas, što se desilo, kad to može da slično nešto da dođe? Oprostite, ko je skinut, ministar? Ministar, ovo je nagrađen. Pa evo i Kurz je sada skinut zbog manje stvari, ako ćemo, iskreno rečeno. A naš parlament koji nije naučio da debatuje, misli i sluša argumente, nego da glasa, izabere Sinišu Malo koji je problematičan u svemu za ministra financija. Pa šta se čudite onda što nam je ovakav budžet i što će biti strange frange i nešto u nekoj od offshore firmi? Jesi, samo upredeo još kratko, pošto sam ja rođen u Bosanskom Šamcu, ovdje sam u 62. I ja sam, Đinđić je mlađi od mene, mi smo se i rodili i poznavali i sve to, zajedno smo ulazili na važna mesta i tako dalje. Narušica me ne poznaje dobro. I ja sam svaku njegovu reč ubijao, jer sam preživeo i pratio život i tu demokratiju, socijaldemokratiju u Njemačkoj. I mogu da vam kažem, kad mu se to desilo, mi smo u mojej kući, ja sam kuću napravio u Sremčici, ovdje sam u gradu živio pre, i mi smo mjesec dana, žena moja i ja, plakali, izlazili iz kuće i nisu. Razumijem, tako me i Oliver smo pogodila jako. Eto, to je to. Ima li još pitanja? I gospodinu Ivanoviću. Da, ja se izvinjavam predsjedniku gradskog odbora. Oni su dobili žuti karton juče. Njihova represija, šta očekujete od njihove represije? Koliko će uzlazno i koliko brzo će da ide u negativnom smeru po nas? Odgovorit ću na ovo pitanje. Pa bih da prokomentarišem razliku između nemačkog sistema i našeg samo na još jednom primjeru. Ja se bojim, im treba da budemo spremni na to, da što im se više bude bližio kraj, oni će biti opasni. To nemojte da imate dilemu. Jer nisu to neki profesionalci, neki učeni ljudi koji će se posle ovoga vratiti svojim profesijama, ordinacijama, advokatskim kancelarijama, fakultetu i tako dalje. Ovo je svet koji se danas nalazi na ključnim pozicijama u ovoj državi. Da posle ovoga zna, ili će morati da beži iz ove zemlje, ili će ići na robiju, zbog svega onoga što su radili. U takvoj poziciji, s obzirom da smo vidjeli na što su sve spremni, oni će u danima koji dolaze biti sve opasniji. Zato je važno da sa ove strane budemo grupisani i da se ne predaje. Ovdje je jedini recept. Nema drugog. Nema predaje. Nema predaje i idemo dalje. Bez obzira šta nas očekuje, da li nas očekuje čak i neki privremeni poraz. Ja sam i na to spreman. Vidite, čak i nakon toga je mnogo važno da nastavite dalje istom energijom. Jedino će ih ta upornost u želji da ih srušite i da ovaj sistem i ovu državu napravite normalnim mestom za život, jedino će ih to pobediti. Što se tiče vaše paralele i ovaj plagijat sada, vi ste me potakli, nedavno je ministar u Nemačkoj podneo ostavku zato što je uhvaćen da je nešto plagirao. Procenat koji je utvrđen je daleko manji od onoga koji se pominje u ovim lažnim doktoratima koji se kod nas javljaju. Znate, nije to moralni čin, jer kad se vi opredelite da plagirate, a ne potpišete nekoga, već smo otišli sa terena morala. Druga stvar je tu u pitanju. Neće Nemac da plaća porez i da gleda svakoga dana nekoga kod koga je utvrđeno da je nešto plagirao, da mu on soli pamet i on određuje kako će živjeti dalje. Mi moramo
da poradimo i na našoj kulturi, zato je i na obrazovanju, zato je jako važno uložiti mnogo više sredstava, orijentisati se ka ovim mlađim generacijama, deci koji su sada u vrtićima, da njima stvorite sistem, da nije normalno da kupiš diplomu, da nije normalno da kupiš neki doktorat i da očekuješ da ćeš biti na ključnim pozicijama u državi. Tek kad oni postanu svesni toga, onda će oni kažnjavati kao što se kažnjava u Nemačku. A onda ćemo početi da živimo onako kako žive Nemci. To onda ćemo postati država u kojoj 60.000 naših građana glavom bez obzira beži svake godine iz ove države i ovog sistema. Moramo da radimo na tome. Da odgovorim ja. Dakle, ja mislim da moj story apel je da se sada ljudi iz institucije razne, znači profesori univerziteta, nastavnici, medicinsko osoblje, vojska, policija, znači ljudi koji drže ovu državu ovakvom kako je, ovo još uvijek neko funkcioniš, ti vozači, GSP-a, te neke vaspitačice po vrtićima, gerontodomaćice, znači to su ljudi koji drže ovaj sistem. Oni su pod ogromnom pritiskom, pod ogromnom represijom. Ja sam, mala digresija, vodio sam, sećate se, protest 13. aprila i ja sam, verujte mi, veličanstveni osjećaj izaći pred ovaj toliki broj ljudi, ne samo zato što je to toliko ljudi, nego zato što osjećate tu nagomilanu energiju koja se konačno prelila se na našu stranu. Prelila se na stranu dosta je nepravde, prelila se na stranu hoćemo istinu, hoćemo slobodu, hoćemo normalno da živimo. I to sam ja osetio, zato što sam osetio da svi ovi ljudi koji još uvijek drže ove sisteme su pod takvim pritiskom, pod takvom prisilom. Ti ljudi moraju sad da urade taj konačni korak u oslobođenju i da postanu to uvezano snoplje. Setite se protesta 90-ih u kojima sam ja učestvovao i kao student i kao srednjoškolac 91. Dakle, setite se tih energija, koliko je tu bilo uglednih ljudi, koliko je tu bilo profesora, koliko je tu bilo glumaca, koliko je tu bilo javnih ličnosti koji su nosile, nedrile tu energiju. To mora da se integriše u ove proteste da bismo uspeli da ih srušimo. Oni su na staklenim nogama. To odgovaram vama sad na pitanje. Oni su bukvalno na staklenim nogama. Oni se sami toliko klate. Miloševićev sistem je bio država. Bilo je tu i ozbiljnog sveta, i pametnog sveta, i školovanog sveta, obrazovanog sveta, u odnosu na ovo zlo koje je, kako da kažem, degradaciju čitavog sistema. Zato se oni klate, oni ne mogu da nose ovo što su ušli. I znači samo da ih bukvalno jednom čvrgom srušimo, ali za tu čvrgu nam je potrebna ta sinergija. I ja se slažem sa Sašom da Ždaja kao je pada, ona će gledati repom da pokupi što god bude mogla, zato tolika nervoza, zato to kupovanje medija, zato to sad bahaćenje ovi radovi po čitavom Beogradu, ništa drugo nego pranje para, izvlačenje, isisavanje novca od građana, od nas, svi koji uplaćujemo taj novac, zato to dodatno enormno zaduživanje gde god se može i preko javnih preduzeća i preko institucije države. Ne postoji sednica da vi nemate neko odobrenje za neku kreditnu liniju. Na skoro svakoj sednici Narodne skupštine. Pre nego što završimo, samo da pitam Gocu još nešto. Evo, pomenuo je Jugoslav brojne stručne ljude, ugledne ljude, obrazovane ljude i tada, a i sada, i evo formiran je taj stručni tim koji bi trebalo da iznedri neku platformu, neki dokument sa kojim bi se izašlo u pregovore. Da li je to pravi način da se pomaknu stvari sa ove mrtve tačke? Moram da kažem da mi se pre svega sviđa pregovarački tim. Slučajno sam saznala, evo, pred dva dana srela sam Snežanu Milivojević, koju izuzetno cenim, ona je profesor na političkim naukama, znalac komunikacija, koje su vrlo bitne u svim ovim našim dešavanjima, i ona kaže da su pri kraju izrade tog programa. E sad,
tu je sad bitno da kompletna opozicija to kao što je napravila ovaj ugovor sa narodom i kao što vi možete i svaka partija ponosno da imate i svoj način delovanja. I taj ugovor sa narodom čini se da je negdje nepravedno skrajnut. Pa ne, malo govori. Pa čekajte, ali ovaj tim koji pregovara je rezultat tog ugovora sa narodom, sporazuma sa narodom, tako da je sad bitno da se to stalno ponavlja i promoviše, jer tu će biti detektovane na vrlo jedan prijemčiv način svi ključni problemi i da se oko toga složiti što veći broj građana upoznate. Jer problem je dolaska do građana. Mnogi ne znaju. Oni koji nemaju SBB, imaju druge provajdere bez N1. Oni su neobavešteni, za se ne lažemo. Ali pazite, meni je sad Avkom prodat Telekom. Znači, ja sam dva dana poludala u kući. Ja sam dobila nervni slom, ja sam otišla, uplatila EON, ja sad imam dva provajdera. Ali ja nemam para da plaćam dva. To je luksuz. To je, razumete, to je nenormalno. Ali ja bez N1 apsolutno ne mogu. Svi moraju RTS da prenose, jer to je ipak deo zvanične politike i da je ta čuvena prva nekadašnji B92. Vidite kako se devastiraju stvari. O2. Pa pogledajte vi na što to liči. Iz dana u dan sve više dolaze ovi konavala, svi ovi iz vlasti. To je katastrofa, to više ode pod šinjel Kopernikusa i to je već potpuno druga politika. Mi naše debate završavamo uvek izjašnjavanjem na određene teme. Ovih dana aktuelan je referendum koji je organizovala opština Stari Grad o radovima koji se sprovode bez saglasnosti stručne javnosti. Vlast uporno pokušava da obesmisli i da spreči taj vid izjašnjavanja građana. Pa pitanje za naše učesnike večeras i za vas ovde prisutne, da li ste za ili protiv da se građani uključe u proces odlučivanja kroz različite oblike participativne demokratije? Ko je za? Ja sam za participaciju. Znači, jednoglasno smo za večeras. Hvala vam, vidimo se i naredno četvrtku u isto vreme. Thank you.